Evanđelje po Luki, 12. glava. Slobodno ispovedanje. Pošto se u međuvremenu okupiše hiljade naroda, tako da su gazili jedan drugoga, poče da govori prvo svojim učenicima. Čuvajte se farisejskog kvasca koji je licemerje. Ali ništa nije skriveno što se neće otkriti, ni tajno što se neće doznati. Stoga će se čuti na svetlosti ono što ste rekli u tami i propovedaće se sa krovova ono što ste kazali na uho u sobama. Ali vama, svojim prijateljima, kažem, ne bojte se onih što ubijaju telo, a posle toga ne mogu ništa više da učine. Nego ću vam ukazati koga da se bojite. Bojte se onoga koji poslije ubistva ima vlast da baci u pakao. Da, kažem vam, toga se bojte. Zar se pet vrabaca ne prodaju za dva asa? I nijedan od njih nije zaboravljen pred Bogom. A vama je i sva kosa na glavi izbrojana. Ne bojte se, vredniji ste više nego mnogo vrabaca. Nego vam kažem, koji god prizna mene pred ljudima, toga će i Sin čoveči priznati pred Božjim anđelima, a ko se odrekne mene pred ljudima, njega će se odreći pred Božjim anđelima. Oprostit će se i svakom koji kaže reč protiv Sina čovečijeg, ali se neće oprostiti onom koji pohuli na Duha Svetoga. A kad vas dovedu u sinagoge i pred poglavarstva i vlasti, ne brinite se kako ćete ili čime ćete se odbraniti ili šta ćete reći, jer će vas Duh Sveti naučiti u taj čas šta treba da kažete. Ludi bogataš, brižljivost i pouzdanje. Tada mu reče neki iz naroda: Učitelju, kaži mom bratu da podeli sa mnom nasledstvo. Na to mu on reče: Čoveče, ko je mene postavio za sudiju ili delitelja nad vama? Njima pak reče: Pazite i čuvajte se svakog lakomstva, jer u izobilju ničiji život ne počiva na njegovom imanju. Kaza im i priču: Njiva je jednog bogatog čoveka dobro ponela. I razmišljao je u sebi ovako: Šta da uradim, jer nemam gde da saberem svoju letinu? Tada reče: Ovo ću učiniti. Porušit ću svoje žitnice, pa ću sagraditi veće, i onda ću sabrati sve svoje žito i sva svoja dobra. I reći ću svojoj duši: Dušo, imaš mnogo imanja, smeštena za mnogo godina, počivaj, jedi, pij, uživaj. Ali Bog mu reče: Bezumniče, ove noći tražit ću tvoju dušu od tebe, čije će biti ono što si pripremio. Tako prolazi ko sebi stiče blago, a nije bogat pred Bogom. Svojim učenicima pak reče: Zato vam kažem, ne brinite se za život, šta ćete jesti, niti za telo, u šta ćete se obući, jer je život pretežniji od jela i telo od odela. Pogledajte gavrane, kako ne seju, niti žanju, nemaju ostave ni žitnice, a Bog ih hrani. Koliko više vi vredite od ptica? A ko od vas, brinući se, može da doda jedan lakat svom životu? Pa kad ne možete da učinite ni nešto najmanje, zašto se brinete za ostalo? Pogledajte ljiljane kako rastu, niti se trude, niti predu, a ja vam kažem da se ni Solomon u svojoj slavi nije obukao kao jedan od ovih. Ako pak Bog tako odeva travu u polju koja danas postoji, a sutra se baca u peć, koliko će pre vas maloverni? I vi ne tražite šta ćete jesti i šta ćete piti i ne uznemiravajte se brigama, jer sve to traže mnogobožci ovoga sveta, a vaš Otac zna da vam je ovo potrebno.
nego tražite njegovo carstvo i ovo će vam se dodati. Ne boj se, malo stado, jer se svidelo vašem ocu da vam da carstvo. Prodajte svoje imanje i dajte ga kao milostinju. Načinite sebi torbe koje neće oveštati, neiscrpno blago na nebu, gde se lupež ne približava, niti moljac uništava. Jer gde je vaše blago, onda će biti i vaše srce. Uvek spremni i budni. Neka vaša bedra budu opasana i svetiljke vaše neka gore, a vi budite kao ljudi koji čekaju svoga gospodara kada se vrati sa svadbe, da mu otvore odmah kad dođe i zakuca. Blažene su one sluge koje gospodar, kad dođe, nađe budne. Zaista vam kažem da će se opasati i posadit će ih za trpezu, pa će pristupiti i služit će im. I ako dođe u drugu ili treću stražu i nađe ih tako, blago njima. Ali ovo znajte, kad bi domaćin znao u koji čas će lupež doći, ne bi ostavio da mu potkopa kuću. I vi budite spremni, jer će sin čoveči doći u čas u koji ne mislite. Na to Petar reče, gospode, govoriš li ovo u pričama nama ili svima? A gospod reče, ko je dakle taj verni i razboriti domoupravitelj koga će gospodar postaviti nad svojom čeljadi da im daje obrok na vreme? Blažen je onaj sluga koga gospodar, kad dođe, nađe da čini tako. Zaista, kažem vam, da će ga postaviti nad svim svojim imanjem. Ako pak onaj sluga kaže u svom srcu, moj gospodar neće doći zadugo, pa stane tući sluge i sluškinje, te jesti i piti i opijati se, doći će gospodar onoga sluge u dan kada ne očekuje i u čas koji ne zna, pa će ga raseći i odredit će mu mesto među nevernicima. A onaj sluga koji je znao volju gospodara, a nije spremio ili nije učinio po njegovoj volji, bit će mnogo bijen. A koji nije znao, a učinio ono što zaslužuje batine, bit će malo bijen. Od svakog kome je mnogo dano, tražit će se mnogo, i kome je mnogo povereno, od njega će se više zahtevati. Došao sam da bacim vatru na zemlju i kako bih hteo da je već zapaljena. Ali treba da se krstim krštenjem i kako mi je teško dok se ne svrši. Mislite li da sam došao da donesem mir na zemlju? Ne, kažem vam, nego razdor. Jer će od sad pet njih u jednoj kući biti razdeljeni. Podelit će se troje protiv dvoje i dvoje protiv troje, otac protiv sina i sin protiv oca, majka protiv kćeri i kći protiv majke, svekrva protiv svoje snahe i snaha protiv svekrve. A govorio je i narodu. Kad vidite kako se oblak diže na zapadu, odmah kažete, kiša dolazi i biva tako. I kad vidite da duva jug, kažete da će biti vrućina i biva. Licemeri, znate da procenite izglede zemlje i neba, a kako ne prepoznajete ovo vreme? A zašto i sami od sebe ne sudite šta je pravedno? Kada pak ideš sa svojim suparnikom po glavaru, potrudi se da ga se oslobodiš još na putu, da te ne odvuče pred sudiju, a sudija te preda sudskom službeniku, a službenik te baci u tamnicu. Kažem ti, nećeš izaći odande dok ne platiš i posljednju paru.